Nekada davno u Jasenovoj šumi pokraj svoje majke rasla su 3 praseta. Kada su narasli, došlo je vreme da se osamostale i da sagrade vlastiti dom. Pošto su bili jako vezani jedan za drugoga, odlučili su da kuće sagrade jednu pokraj druge. Iako su bili braća, prasići su se dosta razlikovali. Najstariji brat bio je marljiv i spretan. Po ceo dan bi nešto radio i popravljao. Njegova braća nisu ni izbliza bila tako vredna. Oni su po ceo dan ležali na plastu sena ili pecali u potoku. Radili su jedino kada su baš morali. Zbog toga što su prasići bili toliko različite naravi, razlikovale su im se i kućice koje su sazidali. Najstariji brat sagradio je kuću od cigala, srednji brat od drvenih dasaka, a najmlađi je u jednom popodnevu napravio kućicu od snopova slame, jer nije se hteo gnjaviti. Najstariji brat je upozorio braću da im se s prvom olujom kuće mogu srušiti, jer su loše sagrađene, ali oni se nisu obazirali na njegove savete. Išli su zajedno na pecanje i podmešljivo ga posmatrali kako stalno doteruje neke delove na svojoj lepoj kući od cigala. Jednoga dana Vuk naiđe na kuću od slame najmlađeg praseta i kako je bio jako gladan, on pokuca na vrata. Videvši kroz otvor na vratima da je ispred kuće Vuk, najmlađi brat se uplašio. Nakon što je pokucao nekoliko puta, zli Vuk je izgubio strpljenje i viknuo: Otvaraj, ako ne otvoriš, dunući sve snage i oduvati tvoju kuću od slame. Pošto mu prase nije odgovorilo, Vuk je počeo da duva i iz prvog pokušaja oduvao lagane zidove od slame. Prase se prestravilo kad je ugledalo razjapljene čeljusti Vuka, pa je pobeglo u kuću od dasaka kod svog starijeg brata, ali Vuk je brzo dotrčao za njim. On poče snažno udarati o vrata kuće od dasaka i viknu prasićima koji su unutra drhtali od straha: Otvarajte, ako ne otvorite, duvaću i sve snage i oduvati vam kuću. 2 praseta šćućurena u kući ne odgovoriše i zli Vuk poče da duva svom snagom. Vuk dunu jednom, pa i drugi put, da bi nakon 3. puta srušio nevešto sazidanu kuću od dasaka. Kad su zidovi popustili, prasići pobegoše kod svog najstarijeg brata u kuću od cigala. Vuk krene za njima i povika pred kućom: Otvarajte ili ćemo oduvati kuću. Najstariji brat mirno uzvrati Vuku kroz vrata: Možeš duvati koliko želiš, kućicu ne možeš srušiti. To je međutim strašno razljutilo Vuka. Obrazi mu se zacrveneše od gneva. Udahnuo je vazduh i dunuo što je jače mogao. Međutim, jedino što je uspeo da oduva na čvrstoj kući od cigala bila je prašina na prozorima. Pokušao je još nekoliko puta i onda, videvši da uzaludno duva, počne se Vuk penjati uz kuću prema krovu, kako bi kroz dimnjak ušao unutra. Najstariji brat, začuvši da se Vuk penje na krov, hitro reče mlađoj braći: Brzo, brzo, zapalimo vatru u ognjištu. Zli se Vuk potom uspentra na krov i kroz dimnjak skoči dole, ali vatra je već uveliko gorela, tako da mu je ispržila rep. Vuk strahovito vrisnu od bola i izleti iz dimnjak navrat na nos. Zatim stade trčati po potoku, pokušavajući ohladiti svoj rep. Opekotina beše toliko užasna da zlom Vuku više nikada nije ni na kraj pameti bilo da prođe pokraj kuće od cigala najstarijeg brata, a kamoli da se opet penje po njoj. Od toga dana prasići su više slušali svog starijeg brata.